Dobar dan ljudi, Jelena je ponovo na hladovini. Ćao. Pričamo o dva mnogo dobra domaća filma, jedni od najboljih domaćih filmova koje sam ja dugo gledao, uključujući i stare filmove koje povremeno istražujemo. Oba filma je radio očigledno fenomenalni režiser domaći Marko Đorđević. Uh-huh. Znači, Marko, kidaš. I u principu se ovde mnogo dobro vidi taj recept kada ljudi nemaju mnogo para za projekat, ali imaju želju, imaju talenat i znaju šta rade. Ne znaju tačno šta rade kao precizno, ali nekako znaju tačno koje atmosfere šta će pogoditi i kako pronađu način da naprave fenomenalno divne, lepe, trajne stvari koje to mogu da se gledaju zauvek, koje imaju jako univerzalne vrednosti, a za to im ne treba budžet koji je imala Nedelja. Ja ne mogu da se izvinjavam, ja patim, znači od kad sam vidio Nedelju, znači katastrofa, ono, ljudi ugasite, izbrišite taj film iz postojanja i stavite bilo koji od ova dva filma na mesto Nedelje, molim vas. Znači, Marko Đorđević je režirao Moj jutarnji smeh i... I... Za danas toliko. Za danas toliko. Ajde ti, Jelena, koji ti je utisak o oba i... E, pa ja hoću intro. Kao prva stvar, mučimo se s tehnikom, snimamo drugi put ovo. Da. Kao po običaju, kad treba da se snima. tako da neće... tako da neće biti toliko spontano, ali umeđu vremenu smo... Rešili da promenimo malo ugao i da proširimo priču. Prvobitna ideja je bila da pričamo samo o novijem filmu koji smo gledali na festu pre nekih nedelju, 10 dana, nemam pojma. Nemoj noviji, kaže koji je. Noviji film je Za danas toliko. Da. Znači, ideja je bila da nam bude akcenat na tome, jer pretpostavljam da on sad već kreće, ako nije već i krenuo u bioskope i verovatno ljudi mogu da ga pogledaju. Da. Pa da poslušaju komentar na njega. Ali umeđu vremenu sam ja pogledala i prvi film, Za danas toliko, sve snima, ne pipaj ništa. Da, ne samo proveram da li snima, dobro. Okay. I onda smo od tog prvog neuspešnog snimanja dobro. Do danas, ja sam pogledala još jednom Moj jutarnji smeh i bila sam u fazonu, ok, i ovaj film stvarno zaslužuje, iako mi se manje dopada, da se o njemu stvarno priča ravnopravno kao i o drugom novom filmu. Tako da smo odlučili da zapravo pričamo o prvom, pa o drugom. Moj favorit je novi film, Za danas toliko. Valentinov favorit je... Je... Moj jutarnji smeh. Gubljenje nevinosti usamljenog muškarca, joj! Znači, brate i ljudi, gledajte, Moj jutarnji smeh je ono iskustvo za sebe, lečenje, brate, muškarci ima da se svi podsete, brate, što kaže Boris Nejebice, kad god si imao si kao taj, ali ja mislim da je čak univerzalno i za žene malo važi, tako otprilike izgleda to mučenje, samo je nekima mnogo krat, nekima se desi u 30 nekoj, nekima se desi mnogo ranije, ali kapiram da je onako dosta univerzalno iskustvo, samo u ovom slučaju. E, ne, pa ja se ne bih složila, zato ti ja kažem da meni, evo, ajde okvirno samo da o čemu je film, znači spoileri da, ali opet prepričavanje ovih filmova stvarno ne može da vam zameni gledanje filmova, pošto vrednost ovih filmova jeste Božiljaju, u... Da, tome kako su prenešene... situacije u kojima se glavni junaci, ili u ovom slučaju junak, nalazi, kako se on suočava sa tim, da. Atmosfera cela, način kako film, i film, oba filma jako iskreno nekako komuniciraju i emocije i nekako cele te turbulentne situacije kroz koje prolaze glavni likovi. Ja sam se mnogo više konektovala sa novim filmom, mnogo manje verovatno zbog teme sa prvim, jer u prvom filmu Moj jutarnji smeh mi pratimo muškarca koji ima 28 godina. Tako nešto, da.
živi sa roditeljima i zapravo nam nekako film pokazuje koliko dalekosežne posledice ima odrastanje uz majku koja prezaštićuje sina, znači ono kao edipovski kompleks neki, varijanta da, njega, ono kao potpuna. Mi ne vidimo sad tu taj odnos da se on nešto kao, da ima neku da privlačnost nešto, da, kao ka svojoj majci. Ali mislim da je to samo zavisnost, da je ona napravila narkomana od njega, znači, kao za sebe i... Da. Prezaštićavanje dece u kombinaciji sa tim nekim popustljivim karakterom, gde on zapravo i kao prilično pasivnim i flegmatičnim čovjekom koji pristaje na to, nema nikakvu inicijativu, ne pokušava da se otrgne od toga, i kao kako koktel tih faktora može zapravo vrlo snažno da ima dugoročne posledice na dete. Da. Iako majka možda, ajde da potrtamo i to, ne znamo iz kojih razloga, koje pobude, mi ne vidimo njenu kao pozadinsku priču, možda iz najboljih namera, pokušava da... Meni deluje da je to iz najboljih namera, ali da je prosto kao čini strašne greške, mislim. Meni je svesno, nema pojma, brate, šta radi. I meni radi. Je možda najveća vrednost ovog filma, izvini što sam te prekinula, upravo stavljanje akcenta na to kao... imperativ da se deca u nekom trenutku puste da budu slobodna. Da. I da je to kao zapravo, inače kao sjebaćeš im život, kao oni imaju život za sebe, kao nekako su posetioci u tvom životu, kao budete zajedno i onda ih kao vetar u leđa, kao sad tvoj život, tvoja stvar. U smislu kao moraš ti da ga živiš sam za sebe. A potpuno mi u drugom planu mi je ta priča kako se on zapravo bori sa tim da ostvari smislenu romantičnu vezu sa nekim sličnog godišta, da se poveže sa nekim, da iskorači iz toga. To mi je potpuno drugi layer. Prvi layer mi je ova poruka kao evo šta se događa ako prezaštićujete decu i želite da ostanu uz vas zauvek. Meni mnogo lepo kako je izabrano, mislim kako su, sjećaš koliko su precizno, brate, napisane oni razgovori, kada on njoj govori kao, ej, koleginica, sve spoilujemo, ali nije, navikli ste, kladovine je spoiler, teški spoileri. Kada on priča s majkom, kao ima tu koleginicu neku s kojom se šmeka, i koja u stvari njega šmeka, i ona mu sad nešto tu kao baci neku ideju iz okola, ono, brate, iz pete ruke, kao, pa znaš, kao ja bi možda nešto cimeri da budemo nešto bla, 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 i on govori majci kao, pičuje ideju. Da, bacaju ideju. Kao, znaš, kao, pa to kao jedna koleginica, mi smo pričali da ja eto živim sam, pa eto ona je kao, to kao treba da menje stan ili što ga traži cimera, pa eto ja mogu s njom, znaš, to, okej. I majka kao, a ko je ona, ko je ta žena? Aha, šta, znaš, kao, koje godište, kakva je ona, čija je, znaš, odakle? I ispituje i drde kao se ona sviđa, i on kao, ma ne, sviđa mi se, kao fuj, ne, bljaksi, ne, nikako se ona meni ne sviđa. I ona kao, a pa onda je bez veze, nema veze, evo ja ću da ti dam pare da ti uzmeš garsonjeru, više para ću da ti dam, da ti uzmeš. I sad ti vidiš kao, mislim, znaš kao sad, mislim, možda je ljubomora, ali nije ni bitno, kule što se film sad ne ulazi u neka... kao sad šta njegova mama, koji je njen, koga briga sad za nju, ona je prošla svoj život, da je njegov kao... Film zapravo sve vrijeme prati samo njega. Samo njega, da. Mi gledamo šta se njemu događa, bukvalno samo situaciju, on je uvek u kadru, bukvalno, da. Kamera to... prati njega. Osim jedne situacije kada ostajemo da gledamo u vrata, on je izašao kroz vrata i tada čekamo ga da se vrati. Da. To je jako zanimljivo i hrabro režisersko rešenje. Brate, kida. Gde je čovjek uspeo da napravi bukvalno... Triler, bre. Da, podigao je tenziju nekako, ali do tog trenutka u filmu koji je jako spor, mi već imamo taj build up neki i toliko smo investirani u tog čoveka da smo kao, okej. Okay, ma jebe me ti, kada... ako ne uđeš na ta vrata, polomit ću ti glavu. Da, pa ti kažeš kad si gledao... Noge ću da ti polomim. Ti kažeš kad si gledao u bioskopu da je bilo strava, da su ljudi krenuli da... Da, vikali bre ljudi, ajde! Dejane, idiote, kucaj, ajde! Pa užbo, stres.
Posle onolikog mučenja, brate, zamisli da se prekino kadar tu. Uglavnom, pa ubili bi režisera koji je dole bio u publici, brate. E, uglavnom stvari u tome što kad se gleda ta jedna scena, ako budete gledali, znači, mislim, jedna je jedina ta scena, kad on izađe kroz vrata, ali kamera ostaje na unutrašnjoj strani vrata i mi sad čujemo korake kako on odlazi, zatvaraju se vrata zgrade i kamera ostaje. I kad se gleda film, subjektivni utisak je da to traje 10 minuta, ok, 7 minuta. Da, ja sam na drugo gledanje bacila pogled na sat, traje oko 2 minuta. Znači, bukvalno je subjektivni osjećaj, toliko nismo navikli da gledamo u statični kadar u kome se ništa ne do... kao kadar vrata i to gornji deo vrata, ovako, ne znam, nešto. Marko, hvala ti za statični kadar, vete, ne da je originalno ljudi, znači kao... Kao ladno možeš da gledaš statičan kadar? Da, to je bilo jako zanimljivo rešenje. Strava. Ali sam htjela da se vratim, sad smo malo i ispreskakali, ovaj, da film prati njega i ovo važi za oba filma, to je zapravo negde izraz režisera, da smo mi nekako samo posetioci u filmu. Film nam ništa ne objašnjava. Nema voice-overa. Nema scena gde, ne znam, neko piše pismo, pa se čita pismo, pa se kao... Ništa. Razumeju odnos ili nešto. Ništa. Minimalan je scenariju, da. Znači, ono, 4 čoveka u scenariju, 2 ulaze, pipnu da. Film. Zbog toga su scene i napisane tako da ti svaka od njih daje informaciju o nečemu, ali ne banalno. Da, ali ne banalno. Da. Ma i emotivno, i banalno, da, i atmosferično. Da, nisam sigurna da bi poredila sa Kanastom. Brate, ono leženje u krevetu. Saša. Ne mogu da poredim sa Kanastom. Ovo je omiljeni film koji je mnogo duhovitiji od ovoga, tako da... On glogovac ti nije fanik. Čovek koji mu psiholog kad... vrač, brate. Ne, pričam kad rastegneš kao utisak cijelog filma, ne... Dobri su jedan i drugi, ovaj volim najviše. Da, okej, dobro. Uglavnom, znači svaka scena je vrlo promišljena i vidi se funkcija svake scene. I mi kroz film zapravo shvatamo relacije između karaktera i šta se tu događa. Nijednog trenutka nam film ništa ne objašnjava, nego smo kao upali i gledamo, ne znam, 10 dana nečijeg života. Da, i kao... Oni znaju u kojim su odnosima, kao ne treba nama da objašnjavaju, ne dolazi treći lik, pa kao, da. Milka, gde ti je sin? Sin! Kao, nema toga, da, kao da ti sad nekako na silu skapiraš odnose. Mene recimo zbunilo u početku onaj kadar koji ti voliš sa ocem. Da, ja nisam bila sigurna da je to otac, jer on odlazi u drugu kuću, da nekog, kao, možda je neki podstanar, možda im kao trebaju pare, frka, izdaju staru, kao... Tek posle skapiraš da mu je otac. Meni je odmah bilo Ćale, vrate. Smarač Ćale, da, odmah. Ajde, hoćeš ti da ispričaš scenu koju mnogo voliš? Ma da, bre, mislim, ma strava, ljudi, bre, film je hitčina. Znači, ja samo da kažem da je ovaj film, znači, fotografija, ritam, režija, tekst, znači sve, je toliko bolje od ičega što je Christopher Nolan nikad uradio. To nije normalno, znači prosto je kao, to je kao tolika razlika u kvalitetu, ja se ne zezam uopšte. A znaš zašto? Zato što je teže snimiti jednostavnu stvar. Pa ne ume, pa ne može, Nolan ne ume, kapiraš, nesposoban je čovek. Znaš što, mora da bude ono u isto vreme atmosfera bomba i suđenje i ljubavni, znaš kao jebote brate. I dobije možda... Oscara. I naravno dobit će, nek dobije, nek mu daje sve Oscara jebene. A vi ljudi snimajte filmove za nas. Uglavnom, da, ma ništa, počinje film strava, čovjek ustaje, ide u školu, ne, na posao, radi u školi. Ali to je strava isto, zato što kaže moram u školu, ja sam u fazonu, kao, brate, brate, ali ideš u školu, kao, vidi se da je stari, ali kao, može da bude onaj, kao, ono, Tadić, studira 9 godina, brate, ne da, znaš, da, da, kao, da. Da li je ono, neki, ono, ponavljač i u fazonu idem u školu. Ja kao, okej, okay. Pritom delo je to kao tunjavo, kao treba neko da mu da, reko... Ide u školu. Tek se posle skapira da čovek radi u školi. da, samo radi. Film je pun toga. Uglavnom, da, ustaje čovjek da naprave, da jede nešto, palačinke da pojede. I posle kao, nema palačinke, neko pojao palačinke. I onda izlazi iz kuće u zima, ono, vidiš, brate, uža, ono, depra, brate, ko ovde zemun, ono, kad padne sneg, ono, bljak se, brate, blato i sneg. I prelazi u kuću pored... kod svog Ćaleta, čiji vidimo teme ovako, znači genijalan kadar,
i drnda ga što mu je pojao palačinke. I sad mislim, kao što si mi pojao palačinke, sad moram da pravim jaja, bla, bla. Meni je to toliko normalno, toliko smešno i obično i normalno. To je kako ja pojede hleb pa ti ne javim. A, okej, okay, da. Kapiraš? Bukvalno, ja uporno pojedem hleb i ne javim Jeleni da kupi hleb. I ona dođe i kao imamo dete i kao brate imamo dete, brate kao, ja možda mi samo mi pusti poruku da kupim hleb. Divno. I onda ima Čale, taj Čale, inače ovde ima ljudi koji šokantno dobro glume, a koji su ono random uloge, znači Čale koji govori koliko košta. Da platim koliko košta. Da platim. Da platim. Da, pratim. Znači, najbolja pijandora na filmu ikad, tu se pojavljuje i posle nešto kad leži u bolnici. I onaj neki lik koji je neki njegov kum. Njegov brat. Brat. Čovek koji tu organizuje neku sahranu. Njegovu sahranu organizuje. I kao čovek se samo pojavio, bio je 5 minuta u filmu. I da, meni je taj razgovor sa sveštenikom isto pretalentovano napisan i taj čovek je odglumio. Zapanjujuće dobro. Bukvalno kao što? Tako bi... Ko je taj čovek? E pa, to sam ti rekla, mi smo onda neki čovek, brate, mi smo onda bukvalno analizirali kako i ja sam, mislim, kao pretpostavljam da su pozvali na casting, ono, 15 ljudi i da su rekli kao probaj da ispričaš to, zakazuješ i kao naišao je neki koji u fuzonu kao nema inteligenciju za to da je neko tu kao može da iznese, kao da uđe u, kao da samo... doesn't care, kao ako ima drugih ljudi tu. Ne, nego on ima neke kao pokrete, bukvalno čovjek je kao ima ovako, kao, naš lupam, kao, bukvalno ima pokrete neke kojih se glumci ne sete. Znaš kao treba da se pozove sveštenik. I sad čovjek kao nešto ovako uradi, kao, aha, šta ćemo kao, jesmo uzeli grobno mesto? Jesmo. Pa, nekako je jezivo, je spontan, jebat. Da. Meni je u toj konkretnoj sceni kada zovu sveštenika i sad umrlica i kao, jel imaš sliku? Nemam. Ima u ličnoj karti. Pa ima. Daj da isečem. Pa ajde. Ali pazi, ali to je stvari sa njegov ono iz bolnice, brate. Mrtvog čovjeka i uzimaju novčanik i... Tako da ima tog ono kao crnog humora koji je tako tipičan za Srbe. To bi bukvalno i vrlo autentičnih tih nekih scena koje ja nisam videla na filmu. I prisustvo smrti u filmu. Meni to mnogo osvežava. Ja dugo nisam video to kao prisustvo smrti. Pa kao smrt nekoga i da se tom... Znaš kao da ti imaš kao scenu onu tešku u bolnici sa ocem pre smrti. To ti imaš prvo kako je pao, brate. Pa onda u bolnici, to je heavy scena, jebote. Pa onda ima, ali nemaš sahranu. Ali imaš, kao da imaš sahranu u kući. Znači, nekako imaš kao prisustvo smrti, jebote. Ja sam inače razmišljala... Mi smo, brate, Srbi, brate, mi smo ono metalci, brate, znaš koliko nas je ono... Da, kult smrti izražen jako. A da. Da, 40 dana. Brate, ako nemaš malo u filmu, brate, mi si napravio srpski film. Ali ja sam inače na prvo gledanje, posle prvog gledanja filma, pomislila da bi ceo karakter, mislim, kao ceo lik oca, da bi film pio vodu i bez oca. Ali na drugo gledanje sam kao... ne bi. Moglo je drugačije da se izvede, da mi vidimo taj njegov karakter, da... što se prikazuje u toj prvoj sceni, mislim, kao otac otvara film, tehnički. Da. I onda mi je kao u nekom trenutku bilo kao možda je previše ova sahrana i kao zašto sad ulazimo u to, bukvalno kao skretanje malo s filma. Ali znaš šta je zanimljivo? Pošto je on izostajao iz škole tih dana kad je sahrana i kad se vraća, pita ga ova koleginica, kao nije te bilo, kao bio sam nešto bolestan. Ja, on slaže. Bukvalno čak i ne kaže umro mi je otac, što nam govori koliko je on zapravo ono povučen, distanciran, kao neću da podelim, kao njemu kolektiv u malom mestu ne zna da je umro otac, kao jako zanimljiv detalj koji nam još dodatno obuji njega kako je zapravo izolovan od spoljašnjeg sveta u potpunosti, da je on kao... A i ona je odnekle, ona iznajmljuje stan, ona isto nije iz tog mesta. Nije, ona je, pominje Raču, da li Kruševac?
Ne znam, ali meni deluje da oni su iznajmili stan, da ona nije došla. Jeste, da, njeni nisu tu i ona kad to ima problem, da, uglavnom sad taj layer koji ide je da njega šmeka koleginica s posla, koja nije iz Kragujevca, i meni ona, znači glavni glumci su Filip Đurić. Pokidao? Pokidao čovjek! Jako ga je teško gledati. Znači da ovo da ga ubiješ, ona, što ti kažeš ono čarapom, dođeš mu iza i ovako zadaviš ga i pšš. Izvini, tu ne kažem ja, to kaže Louis C.K. ili Bill Burr, ja sam samo preuzela, ja ne. Da. Filip Đurić, odličan, mrzim ga u tom filmu, znači odvratan je. Grozan. Mnogo je teško za gledanje. I Ivana Vuković, koja je po meni pokidala i ovde i u sledeće, oboje su pokidali, samo ovog je mnogo teško gledati u ovom filmu. Da. E, i sad zanimljiva je stvar, to si rekao... I majka je odlična. I jeste. Odlična je majka, brat. Jeste. Šale je odličan. Jeste. Kum im je odličan. Brat, Dever, kogo da. Dever im je odličan. Ko još ima? Pa ovo dvoje što su... Onaj lik, onaj dečko od one drugarice. Sestre. Onaj brate je lik, kao brate, razumno. A dobro, on je batica, da. Batica, brat je najbolji batica, savršen čovjek. Glava, lice, delivery, sve. E, isto je dobro da kažemo da nema negativaca, nema da. Nikakve drame, nema ništa kao sad ćemo mi, nego kao vrlo flat ide film. Da, pa zato što Jelena, gde ti imaš u životu negativca? Kao Lex Luthor, znaš, ti ideš u Maxi, brate, i sleće Lex Luthor na Maxi i kao, ha, znaš, kao, i uzme ti one bonove za popust, brate, za šerpe u Maxi, i ti kao, ne, Lex Luthore, mislim, kao, idiotizam što mi gledamo, brate, ti, u tim kretenskim plastičnim filmovima, brate. Ovo je život, ovako izgleda život. Ko Jasna Đuričić, to je vratno majka. Ne znam ima čak sramota, ne znamo ljudima. Da, jeste pokidala. I Glogovac. Glogovac kao guest star. Seksualni život, ljubavni. To je tebe, šta je? Ti nemaš želju za seksom, šta? Koji je fucking amazing. A te čovjek je ono, brate, bendi. I ovo mu je poslednja uloga na filmu. Da. Nije, čak nije ni kao odgledao film. Film nije izašao. Pa da. I samo mi reci onaj divan detalj za koji si mi rekla, ako je tačan... Ali nije divan, to je, mislim, samo je tako, kao kad, član... Uglavnom, počinje film. Sad pazite koja je razlika, šta je neinformisanost. Znači, ide film i kreće mnogo dobra. Inače, opet, ko je birao tipografija, savršena, ljudi, znate šta radite. Sirova tipografija, poređen lepo tekst, Max. U blok i samo se diže preko filma. Tako su 70-ih, Amerikanci kad su pravili najbolje svoje filmove, to im je bila tipografija. E, uglavnom, znači, ide tipografija ovako pre cool, preko kadra i zaokruženo ime Glogovca. Uokvireno, da. Uokvireno ime Glogovca. I ja, Seljak, ja kao, ja vidi kao, zato što je najpoznatiji, oni su ga uokvirili. There. I ja kao, Seljaci, kao koji su šabani. Što uvijek, kao, imamo, kao, ovaj si mi, smo svi sranje, Glogovac, kao, on je baja, kao, da vidite, da imamo... Koga imamo, jako, i uglavnom, Jelena mi kaže, Siljačino glupava, neobrazovana. A, pa da, kad se između, ako od trenutka snimanja do trenutka prve premijere, premine bilo ko od članova ekipe, to se označava tako što se njihovo ime uokviri i kao po tome, znaš, povremeno se dogodi i kad čovjek vidiš... Čovjek je umro! Da, kad vidiš okvir, čovjek je preminuo. E, uglavnom, znači, Glogovac... Pokidao, ljudi, 5 minuta, ne, 7 minuta pojavljaju, 10 nije bitno. Ja ne znam. Znači, prvo, i tekst mu je odlično napisan, ali njegov delivery... ta scena, znači, on je, ne znam, kao vidoviti nešto. Čovjek ga gleda u šolju. Obožavam ga. Da. Ja želim taj posao. Bukvalno, dao bi otkaz i time bi se bavio. Da, pa bilo je tu prilike. A si ti to sve propustio?
Milan Tarot, Valentin Tarot. Valentin Tarot, brate. Znači imam ime. Da. Uglavnom, da, čovek je fenomenalno, ja ne znam odakle im ovo. I siguran sam da je iz nekog primera ovaj, života. Ali uglavnom, znači, ovaj dečko, to jest glavni glumac Dejan, ne može da nađe djevojku i da skine mrak. I to sad postaje Bože, problem. Bože, prestani da pričaš da skine mrak. Pa dobro, to se... Pa ne, znam šta kažu deca sad. Ko ne pričaš deci, jebote. Pa dobro, ne znam šta je kulje. Da izgubi nevinost. Da uđe u vezu. Da nađe devojku, brate. Da nađe ribu, brate, da se ratosilja proklestva. I kletvu, da skine kletvu, evo možemo srpski. Da skine, čovjek ne može da skine kletvu u godinama. I uglavnom majka ga vodi u očaju, vodi ga kod čoveka od koga je dobila preporuku. Za... Šta? I to se uklapa savršeno u njen karakter i ceo taj profil da će ona pomoć tražiti u nekoj ezoteriji. Zapravo, da. Neće ići kod psihijatra, psihologa. Pa dobro, mi ne znamo sad to. Brate, šta ne znaš? Pa ne, otkud znaš, možda je bilo, ne znam. Šta? Ma ne, meni je to zato što su ti ljudi, Jelena, gledaj, znači ti ljudi su legitimni, u smislu ti ne možeš da odbacuješ to, u smislu, ja zato vidovnjake i sve to, meni je to sve legitimno i meni je sve to okej, pogotovo zato što, pa ne, ali imaš sranje doktore, bo ti imaš kao doktori su hit, imaš gomilu krš doktora, debila. Imaš doktore kod kojih dođeš i oni tebi na terapiji, oni u fazonu, o, dobar dan, mušterio moja, žena me ostavila, ajmo rakiju, ono, brate, raspadi ljudi. Znači, tako da u tom smislu, znači, gledam, samo da postavimo, Glogovac je vidovnjak, psiholog, to jest vrač psiholog. Ne, znači, tomu ti dodaješ, čovek je... Psiholog u smislu, amater psiholog. Ne, on... Amater, kao ja. Čovjek gleda u šolju, ali ono što on radi je zapravo dobar i u tom poslu, zato što očigledno je inteligentan, ima puno iskustva i dobro čita ljude. Da. Kad se njemu pojavio čovjek od 28 godina sa majkom, znači majka ga je uhvatila za ruku, njemu kao već ima ono nacrtano, ono kao platno otprilike, okej, vidimo čemu se radi. Pogledao sam čoveka, vidim kako sedi zakopčan u jakni, nije se raskopčao, sav je kao tunjav, ispitao ga par stvari, malo ispromašivao, malo pogodio i kao ta šoljica je njemu bila kao, sad ću ti pogledam, znači, mogu i bez šoljice. Mogu i bez šoljice, ne, šoljica služi, to je kao što smo gledali ogledalo od... ogledalo Tarkovskog. Mm-hmm. Znači, tebi treba neki šoljat je kao... Znači, on njemu zapravo, on njega ispita i pokuša psihološki, nekom pop-amaterskom psihologijom da mu pogodi problem i provali otprilike da je problem. Nešto omaši, negde pogreši, bude uđa. Ne, kod njega je pogodio skoro sve, osim da je kao iz umetničke struke. Bukvalno je ono što malo vrlja za posao, ali to je tako dobro, to je tako talentovano. Znaš, ženu u onoj školi, ne znam. Zna tvoja majka. Zna tvoja majka. E, inače imate celu scenu na YouTube-u okačenu. Pogledaj, to možete odmah, nije nikakav spoil, bukvalno to je predio, ono, dijamant mali u okviru filmu. Da. I može da se gleda stand-alone. Šta? Može da se gleda stand-alone, bukvalno je kao skeč. Sama se, da, bukvalno, dobri Pythonovci. Ja, ovi ljudi trebaju da prave Pythonovce domaće, brate. Seriju. Samo skečeve, samo te kao momente da hvataju. E, i uglavnom... Šta sam sad teo, da... Glogovac. Glogovac, da. I zapravo tebi ne je to genijalno, zato što on njemu iznabada to, ovaj, i zapravo on njemu možda, mi ne znamo, ali mislim... Možda ga pogura. Možda ga pogura, znaš, time što se kao malo drao na njega, ti si glup, kao ti si glup, ti si debil, malo ga vređa, znaš, možda to ipak podsvesno ima neku, nama to deluje grubo, jer smo mi kao, uuu, kako je grub, kada priraš, kao, znaš, smo mi, ono, crvi postali ljudi, ono, od... Brate, ovih Montessori sranja, brate, sve je Montessori, jebote. Fuck off, ne znaš o čemu pričaš. Ne znam o čemu pričaš. Poslali smo soft od PC kulture, brate, gde moraš da pa... Pa to nije Montessori. Ja sam Miralju Petrović, meni je sve to zajedno. Pa, no. Znam da nije. Ali uglavnom, da, znači ovo veoma nije Montessori pristup. I, true that. Da, ako možemo to da kažemo. I on tu njega malo izvređa, malo ga onako muški, onako ga disbalansira.
ovaj ništa, znači nula reakcije. Malo ga alfa mailuje. Malo ga alfa mailuje i onda dovede, da, i uglavnom i onda kao, na kraju mu kao gleda u Šolju, i kao Šolju kao, pa da, pa vidim ja, ma ti si, pa bilo je tu šansi, ti si tu ispropuštao nešto, bla, bla, bla. I uglavnom, ta Šolja je strava zato što to služi kao kad se ti pozivaš na Boga, u smislu kao, ako ti ja nisam autoritet, pa Šolja ti je... neki nezavisni entitet koji je da, tu. Koji da, je prisutan među njima i kao ta magija Šolje je zapravo isto potvrđuje ovo što unosi govori. Unosi objektivnost kao i daje težinu. Daje težinu. I mene to kad je, kad je on sve ovo pričao, znači on njemu priča kao neki grubi psiholog sa sela. I kad je uzeo Šolju i rekao, ma da, pa ja sam u fazonu. Znači, brate, jel mogu kod tog psihijatra da idem, brate? Da ti ono priča po Freudu i onda da ti uzme da ti gleda u Šolju. Milan Tarot. Pa ne, da, ne znam. On je samo ovo ludilo. Drugo, ali uglavnom, Glogovac, ljudi, čovek glumi, jebote. Da, pritom, napomena ovde koja važi i za sledeći film je meni dodaje na kao autentičnost svega što se koristi i Glogovac je to savršeno skinuo jer ga znam iz drugih uloga. Kragujevački govor, odnosno da, taj dijalekt je da, u potpunosti prisutan u filmu i u jednom i u drugom i pravo je osveženje. Meni je bilo, sad ću da se prebacim na drugi film jer sam njega prvo gledala od ovog režisera, da kad su krenuli da govore glumci, ista stvar i tamo, sam bukvalno bila, šta je ovo, kao gde se događa film? Prvo mi je osveženje što nije taj beogradski govor ili govor koji si navikao da čuješ na TV-u, ovaj neki. Ili izvini, još gore, ovaj novi sad, ovaj RTS novi. Novi RTS je zapravo približen akcentološki onome kako bi trebalo da zvuči kao po knjizi. A to je da se akcenat pomera na prvi deo reči, ali ajde da ne ulazimo u to. To je mafijaška priča, to je užas, brate. To je ono globalizacija zemlje iznutra, ono, znaš, kao da uništi, kao ovako te, ovo je srpski, brš, đubre smrdljivo, nije. Imaš književni jezik, ma, to je. Od uvek. Dakle... Pa znam da imaš, ali ne, okej, okay, ali onda ne treba se nabija na nos svima. Nego, brate, na RTS-u trebaju da imaju... To je druga priča. Kao, brate, pustiš ljude da pričaju. Imamo voditeljku jednu, kako žena priča, i žena iz Novog Sada, dovedeš i priča, kako kapiraš? Ne, definitivno postoji ta centralizacija kada se govori o jeziku u smislu da treba da bude, u smislu zastupa se stanovište da dominantan jezik javnih servisa, jezik koji se koristi u školama, treba da bude književni koji je mislim, šta god značilo najispravniji. Ajde da ne ulazimo u nismo, niko od nas nije kompetentan da priča o ovome, hoću samo da kažem ne, da je... Ne, nismo, ali totalno možemo da pričamo o tome kao nekompetentni ljudi, ali... Ne, gledaj, nešto je fora. Meni je samo to, znači, meni je to sumanuto, znači, zasnovano na sad trenutno, evo, razmišljam. Sad mi je sumanuto kad razmišljam, ako može neko da me ispravi. Zato što ti imaš... šta se onda dešava? Zato što se formira, znači ljudi koji gledaju RTS se gledaju u cijeloj državi, je li tako? Uh-huh. I sad ljudi koji ne govore kao RTS, oni time se osjećaju kao, mogu da se osjećaju ne niže, ali kao izopšteno iz diskapiraš, čudno je. Zašto bi na RTS-u svi jebeni voditelji, svi kompletno, koga god da stave, pričao na jedan način na koji se ne priča u Novom Sadu, Subotici, Vranju. Znači, što dalje od Beograda ideš, to je zanimljiviji jezik. Izvini, reči drugi. I onda se, izvini, onda se zbog toga akcenta, gube se i reči. Znači, ti koliko mi ne znamo vranjanskih reči? To nema veze sa akcentom. Pa, ali sve to je književni jezik, su ti je i set reči, znači nemaš ti, brate... Dijalekt. Kapiraš, izvini, a zato da ti imaš voditeljku, na primjer, RTS zaposli, brate, voditeljku iz Vranja ili iz Subotice, i kako ona priča, ona tako priča. Niko je ne pipa je niko. Prenosi vesti, sve radi. I onda ljudi koji gledaju RTS uče i vranjanske reči. Uče i vranjanski akcenat. Pa onda ona je u emisiji sa Ribom iz Subotice i njih dvoje imaju neku debatu.
I ne razumeju se. I ne razumeju, pa da, ali onda krenu da se razumeju. I onda svi učimo zajedno srpski jezik koji je mnogo veći od tog mafijaškog, glupog srpskog koji niko ne priča sem na RTS-u. Niko. Znači, niko nigde ne priča to sem mafije na RTS-u i nekih profesora. Negde. Ok, ta tema je mnogo šira. Jeste. Ako bi me pustio sad samo da kažem tri rečenice bez da me prekine. Ok, ja sam si ispratio priče. Dakle, šira je u smislu uopšte priče da li, mislim, jezik je živa stvar. Leksikolozi sve vreme nekako pokušavaju da ga gurnu neka zapisana pravila, knjige, ovo nam je jezik koji je najispravniji, ovo je književni, ovo treba da se koristi, ovo su pravilni padeži, ovo su pravilne... Mislim, kao to je taj obsesivna potreba čoveka da sve nekako katalogizuje i podvede pod neka pravila, pa kao... Ja lično bih rekla da jezik vrši funkciju sve dok se razumemo. Meni bi bilo jako lepo da recimo imaš neki jezik koji svi razumeju, koji će biti na nacionalnim frekvencijama, ali kad god se izveštava iz pokrajina gde se priča kako se priča, da ne šalju voditelje iz Beograda da tamo izveštava, nego da se koriste lokalni ljudi i da se čuje njihovo narečje. To mi je kao totalno okej i sa tim se slažem. Ja samo da kažem, ajde, ja bi stavljao, brate, vraj, da svi naučimo sav srpski koji postoji. I naučio bi, brate, za mesec dana bi naučio. Ne bi. Ajde, nismo glupi, ajde. Pocenjujete, brate, narod, dajte im kao, neko. Ostavila sam komentar tamo za podcenjivanje ljudi na Eat, Pray, Love, tako da... ne slažem se, ali okej. Okay. Znam da se ne slažeš. Da. Nego je meni poenta, dakle, krenuo je film Za danas toliko koji gledamo i kao ja čujem taj drugačiji izgovor i kao šta je ovo, okej, nije Beograd, nije Novi Sad, to jest nije Vojvodina, i onda sam bila u fazonu, jel Niš, kao, ne mogu da detektujem, i onda sam se osetila bukvalno loše, kao, baš mi je bilo kao, jebote, ali moguće, kao, Srbija je minijaturna zemlja, bukvalno kao pređeš je kolima, šta, za 4 sata, brate, ono, nije ni 5 sati, koliko god, ono, od najdaljih tačaka. I kao da ja ne mogu da prepoznam kako ljudi pričaju, ispostavlja se Kragujevcu. I onda se stvarno nekako nama koji živimo kao u blizini Beograda stvara ta ideja da je Srbija Beograd, da je ovaj govor ono što priča Srbija, kao kada smo... se vozili po Pešteru i ono kad kreneš južnije od Raške, nemaš više crkvu da vidiš osim, ne znam, Sopoćana koji stoje tamo, ali sve ostalo su džamije. Da, da. I kad odeš južno od Raške, ali to južno, južno od Raške, ti, brate, imaš samo džamije. O, dobro. I to je Srbija i ti onda skapiraš kad putuješ tamo da su Srbija i džamije, nisu samo kao pravoslavni manastiri i crkve. Tako je. I da je totalitet, kao što kad odeš bliže Vršcu i kad toj granici shvatiš da ljudi katedrale, više brate, rumunski govore nego srpski, i to je Srbija. Da, i da smo nekako mnogo zanimljiviji. Više izmešani od RTS-a, glupo. Od te banalizacije, Srbi su pravoslavci koji pričaju, kao ne, brate, mnogo je, kao... Jelena, mi smo mnogo zanimljivi od Aleksandar. Ja, to nam je najmanji problem. Aleksandar. To je samo pomeranje akcenta na prvi slog koji je u akcentologiji napisan kao pravilno, da bi trebalo, nije bitno. Znači... Ne znam, ali mislim, ne, svakako i kulturološki, i mislim... Ali nije bitno. Tako da, Kragujevac i Glogovac ovde savršeno skida taj govor, i to... I to dodaje vrednost nekako cijeloj sceni, jer i on koga znaš da kao ne govori tako je uspeo da te nekako uvuče u taj... Dobro, profi je čovjek. Jeste. To radi, brate, ceo život za predstave, mislim, gde već glumi. Ali ove je, uglavnom, da, ja sam iskreno kažem da kao užasno velika preporuka. Ja isto da pohvalim ljudi, znači u oba filma ću da pohvalim fotografiju, naročito u ovom, u Moj jutarnji smeh. Znači, ljudi, fotografija kida, razbija, znači, i kad kažem fotografija, mislim na izbor tekstura, tonove, atmosferu, značenje slika, kada je neko smoren, kao koliko ga jede prostor, kad je neko mali u prostoru pa ga pojede prostor, koliko je pojačava to,
A ne, ja zato kažem, ljudi, Christopher Nolan je seljačina, znači to je seljačko snimanje filmova, taj čovjek ne zna portret da snimi. Znači, bukvu Batmana uzmeš koji kao kida, čovjek ne ume da ti stavi lice gde treba u kadru. Nema nula simbolike. Bukvalno, nego on kao Batman priča i on mu stavi kadar ovako tu. Tako, eto, stani na sredinu. I'm Batman. A, X, ajmo, 3, 4, I'm Batman, to. Dan. Ovaj, užas. Kod Marka Đorđevića ćete videti zapravo jednu ono lepezu fotografije, znači, gde kao komuniciraju ljudi sa scenografijama i scenografije sa njima, u dubini vide se odnosi, ona neka riba u zbornici koja se mota u ivici kadra i priča sve vreme, nije bitna. Samo ti daje atmosferu zbornice. Nije bitno da je vidiš ko je. Vidiš leđa od ove, ova tamo smrnđa i vidiš ovog dole tutubana, tu tužnjikavog koji nešto mrnđa po papirima. Prelepo, znači bukvalno kida film, kida film. I samo da kažem ovo. Ima jedan kadar mnogo lep, to jest dva, kada izlaze iz Glogočeve kuće, čini mi se, pa onaj strava flat onako. A da, tebi se taj baš dopao, oba puta si ga pomenuo. Da, znači flat ovako, kadar, kuća, oni dole izlaze, ono tamo vidi se u daljini pejzaž. Kida, kida. I onaj od ozgo kada... Evo da vam, evo vam jedan kadar, da vam objasnim šta je ljubav ka pravljenju filma. Izvinjavam se. Znači, random kadar u filmu. Kad on dolazi kod nje, donosi pivo. Da. Donosi joj pivo jer je bole leđa. Analgetik. Analgetik je donosi pivo. Brate, mili. E, uglavnom, pre toga, znači, pre nego što on dolazi kod te ribe kojega šmeka, imamo jedan kadar gde on hoda niz Kragujevac. Ka njenoj zgradi, da. Ka njenoj zgradi. I on je mogao taj kadar da snimi, najlakše bi bilo da snimi da siđe dole na stazu, u ravni, kao snimi ga, on hoda ka kameri ili ide ka zgradi, nije bitno. I onda kadar sleđa kako otvara vrata zgrade ili ulazi u stan. Da. Eto, znači da je Christopher Nolan ili ti neki tutubani ono, bulja režiseri da su radili ovaj film, oni bi to snimili njega kako on ovako ide, ovako ka kameri, debe, i onda kadar od zguzice dolazi do zgrade, onda bi imali kadar kvaka, ruka kvaka, klik, i ulazi ili zvoni na zvonu i vidio je se pep, A ovaj lik je to snimio, znači, tako što je samo stavio kameru na prozor i od ozgo skroz snimao u daljinu. I vidi meni se... Meni da je sa krova zgrade. Ne bih je rekla krov da je zgrade kroz prozor. Ili neka jako visoka terasa. Ili terasa, da, ali ne bih rekla da je kroz prozor. Pa ne mogu samo da otvori prozor. Da, a, okej. Okay. Pa nije kroz staklo. Ali uglavnom, znači vi imate jedan divan atmosferičan kadar pun šiblja, ovde vire neke zgrade, vidi se ta arhitektura srpska, socijalistička, sneg i kao mala figura koja hoda, kao prediv, ono, predivan kadar, statičan, traje fino onako da dugo, i kao ti vidiš da je on razmislio kao kako da snimi hodanje do zgrade. Kao gde iscimao se, otišao je na prozore ili na krov zgrada, tražio kadar, sačekao sumrak, kad su upaljena svetla ili je nazvao možda opštinu kao pa aj upalite mi svetla za film, nemam pojma. Otkud mu taj, kao da je sumraka još upaljena su svetla, možda se ranije pale. I sve je to sačekao i taj sumrak i to i namestio i snimio. I to je fenomenalan kadar koji se ne primećuje, samo budale poput mene se lože na te stvari u filmu. Ali govori da postoji jedan trud, sa malo para imam tu prokletu kameru, imam ekipu, šta mogu da iskoristim da bude lepše. I evo, i taj kadar ću da napravim. I to cenim, to cenim. To je čovjek koji voli ono što radi, voli svoj posao. E, ja bih samo... Izvini, zato ovakve ekipe, znači cijela ova glumačka ekipa i on, ne trebaju da imaju preveliki budžet. Pa ja ne znam, znam, tvoja logika je da ako imaju previše novca na raspolaganju, da neće da se dovijaju da stvari sa minimalnim budžetom snime tako kreativno i lepo. Ja se ne bih složila, ja mislim da bi kao ljudi koji imaju u sebi potrebu za tim kvalitetom u izrazu, ili kvalitetom u bilo čemu što rade će sa više novca nekako biti samo bezbrižniji možda. Tako da se ja ne bih složila sa tobom, ali ono što se meni dopada jeste što
Ne znam da li smo rekli, samo mi se malo sad pomešalo, da sve deluje da je snimljeno on location, dakle autentične da. Lokacije, kostimi autentični. Brate, kostimi su kao, brate! Odeće na ovom čoveku. ono dupe. Znači, pola filma je oko njegova guzica, oko... Super bi bilo da je antiheroj, ali nije. Kao baš bi mogu lako da ga mraziš. Pa jeste antiheroj. A nije antiheroj, samo je čovek, jebote. Pa da, da. Ali koliko je hrabro, ljudi, koliko je hrabro da je tebi... To je Kubrick radi. Znači, vi u Shiningu imate... Ovaj čovjek ima ozbiljan potencijal za ozbiljnu režiju. Kubrick ima, znači, pedofila kao glavnu ulogu u Loliti. Ceo film, 2,5 sata gledaš pedofila. Odvratnog. U Shiningu gledaš mentalno pošizofrenog alkoholiča. Užas od lika. Clockwork Orange. Da, svi su crazy. Jezive, glupo, on ti pokazuje jezive ljude. Barry Lyndon kao... Barry Lyndon, da. Fuj, brate. Ono, baci... E, pa on je možda... Pa dobro, ali ima happy end, mislim. Ne, po senzibilitetu, to kao, ne, šta god. I koliko je hrabro da ti, znači, snima se ono glupa nedelja, debilni ti filmovi naši. Brate, pusti nedelju više. Ma neću, bre, ko Pitbull se držim za taj film, ono, odvratan je. Ovaj, primer svega što ne valja na svetu i kod nas. I da ti imaš nekoga, brate, koji je uzeo pare od države i od grada Kragujevca i snimio liko najdosadnijem liku na svetu i ispoštovao ga kao čoveka. E, ja to samo nismo, imam otisak nijednog trenutka zapravo pocrtali. Znači, on ima, sad sam ovdje vidjela na IMDb u 30, meni, ja se sjećam da on kaže Glogovcu da ima 28 godina, nije ni bitno, 28-30. Mm-hmm. I ja kad sam gledala film, rekla sam kao, ok, ovo je možda kao gurnuta u ex, a samo nemoj da molim mm-hmm. te, skrećiš mi pažnju, znači... Mm-hmm. Ovo je kao možda previše gurnuta u ekstrem temu, u smislu da mi sad gledamo muškarca od 28 godina koji nije imao nikakvu vezu, nije imao seks. I onda si mi ti rekao da si tih dana mm-hmm. čuo da kao svaki, da je u Americi svaki treći muškarac, znači 30% muškaraca, prvi put stupa u seksualne odnose u svojoj 30. godini. Bukvalno u tom domu. Što je bukvalno to da. Što kao sad 30% uopšte nije zanemarljiv procenat, ali sam onda zapravo, moje tumačenje filma je bilo, ovo jeste pogurano u smislu da je on već kao odrastao muškarac, ali da je verovatno taj neizdrž i pritisak kad nešto treba da rešiš, ako su recimo svi tvoji vršnjaci već kao imali da. Seks sa 15, a ti imaš 20, verovatno je isti pritisak kao moram ovo kad da rešim. Ne, i stak sam sa svim ostalim stvarima u životu, ne mogu ništa drugo jer je taj pritisak toliko veliki da ta stvar mora da se reši da bi mogao da nastaviš da funkcionišeš sa životom, mm-hmm. da je zapravo taj moment uhvaćen. Da, da. I mislim da to mnogo više... prži vas, muškarce, da, nego žene. Brate. I u tom smislu... Pa zato što je alfa, zato što mi trebamo to da kapiraš, to je kao muškarac treba sve da izvede. I zato je super film, zato što je prikazana jedna super cool devojka. I u tom smislu mi film nije toliko univerzalan, jer dobro. Se bavi vrlo specifičnom temom, dobro. Koja više komunicira sa muškarcima naravno. Nego sa ženama. Ali je jako lepo da je neku izvukao tako, mislim, sad ću reći sitan problem, mislim, sitan u smislu jedan specifičan mm-hmm. problem i razradio ga, nekako ti je dao high res sliku problema kojim se ja stvarno u životu ne bih, ja ne bih pomislila. Pa normalno. E, i to mi je isto. Što je žena, sve ti servirano u životu, ajde bre. Ali bi ti pomislio na muškarca od 28 godina koji je zavisan od majke, živi u nekoj čudnoj i bi, to porod... su moje braće, brate, to su ono, muškarci braće, mi trebamo da, zato što ti imaš često, pa ne, ali ozbiljno, mislim, u smislu kao, ja se sjećam, ja sam imao trip da kasnim sa gubljenjem nevinosti, ja sam izgubio u prvom drugom srednje. Wow. Okay. Drugi srednji. I imao si trip da kasniš? I imao sam trip da kasniš. Imao sam tako, ja ću biću deda, nemi. Bukvalno, brate, kao, imao tragedija, ono to gusle zvira, brate. I kao u drugom srednje. Ja ne mogu da zamislim, brate,
10 godina, ne 15 godina nakon toga. Ko, brate, katastrofa, mislim, ono bre, ideš sa kamerom. Dobro, evo da kažem, samo ja, mislim, ja ne bih pomislila, tako da hvala filmu što mi je nekako skrenuo pažnju na unutrašnji doživlje i borbu muškaraca koji imaju problem da stupe. E, ali to je sad zanimljivo, ne sad samo seksualne, meni je ovde veći problem emotivne veze sa drugim. Kao seks dođe kao sledeći korak. Problem je da ti zapravo ostvariš kontakt sa drugim ljudskim bićem i njega vidimo kao potpuno izolovanog, nesposobnog. I meni je to, ja sve podatke koje čitam da je kao sve više ljudi zapravo single i kao... Da. Tako da evo sad malo menjam stav da zapravo jest. Nije toliko neuniverzalan film. Ali... Samo stoji mi ovde da ne zaboravimo. Htela bih da pomenemo, vrati mi molim te, ona i My Morning Laughter, Ivanu Vukovića. Znači, to je glumica koja glumi devojku u školi sa kojom, koleginicu njegovu koja njega šmekne i ona ima dve scene gde ima kinda monologe. Jedna je ta kad on njoj nosi pivo koje je ona tražila jer nju bole leđa, ima neki išijas, nešto. To je... Ljudi moji, to je toliko, ona je to toliko dobro iznela. To je isto... Traje 10 minuta. To isto tako neprijatno, ono si kao... I onaj kadar idiotski, brate, sa strane, ono... Ali, znaš ti ljude kao hipohondre i vidiš ti kod nje tu nameru da je ona baš njega izabrala iz cijelog kolektiva, jasno ti je kao šta se... Ali njegova kao nema ko stoji, vidimo mu ovako, o, rukav mu vidimo. Ma to je onaj stomak, onaj džemper, to je čovjek keca, brate. I to je njen ulazak u film je ta scena. Prvi put se upoznajemo s njom jer ona kuka na leđa i boli. Ja, taj delivery kao, jo, znaš, i onda mene, ali to mi se nešto spušta. Znaš, ali onda kad udahnem, znaš, ali kad se ispravim, ali nije mi tako, ono, jutro mi se pojačalo. I to traje i ona davi i priča. I ti ne da znaš tu osobu. Da. Nego znaš ih tri, jebote. To je to kao predosadna, ali jako fina osoba. Da. I kao... Koja je pronašla, predstavljaj ti kako je to dobro, ona je pronašla način kako da dovede opravdano njega kući. Opravdano. Opravdano. Ali ga onda spamuje i onda ga je zapravo navela u sobu da ona legne i da je on kao Smarty pants. Smarty pants, da je on izmasira, ali on je ogroman i grubijan i ne zna da masira jer je kao dete grubo. E, on je man child, bukvalno je man child. Da, man child. Koji je onda ovako... Ona kao udri jako i on, aha. I ona koja je ovako... I kao, imamo seks. Simulacije. Simulacije, da. Brate, kao, znači, ljudi, brate, zabavljajte me još. Meni je kraj te scene kad vam pita. Otvorite Patreon da vam dam pare, jebate. On pita kao, kad je on na kraju te masaže, pita kao, kako si? On kao, dobro je, kao, boli me sad ovo što si. Kad ne osjećamo onaj bol, sad osjećamo od masaže bol. Da, ona ima tu scenu gde je pokidala i ima drugu scenu, to kad se sreću u zbornici posle, ne znam, nedelju dana, umeđu vremenu njemu umro otac, on kao čak ni tu informaciju ne deli sa njom, gde se ona njemu izvinjava zbog cijele te večeri, zahvaljuje mu se i ujedno ga i poziva na neko druženje, na slavu šatro. I taj mi je super. Oba njena ta nastupa, kao ona je jako dobro napisana u karakteru, je sve vreme. Da. Ne pritiska ga nijedno, vrlo je nenametljiva, sve vreme se izvinjava, jako je fina. I on koji... Ja sam bio s tom devojkom. Ja sam nevinost izgubio sa tom devojkom. Ako sluša... bukvalno. Žena me šmeknula i kao, to je to, dopao sam se, to je to. Jako zanimljivo, inače, rekla mi, nešto mi rekla je... Rekla mi je kao, ja sam nešto pitao kao što si me, pošto mi bukvalno mi isimala, kao došla mi kao, čini mi se da me zaustavila na sred hodnika i pitala me kao, e, čao, ti si Valentin, ti znaš da radiš na kompu, ali tako? Pošto niko nije, nisu bili kompovi, brate, tako, koliko sam boomer. I ja kao, da, ja znam na kompu.
I ona kao, e, ajde kao da me učiš Photoshop. Kao dođi kod mene kući da me učiš Photoshop. Plaćat ću u naturi. I ja kao... Photoshop. Može i ode mi budem ono... Znači ništa, brate. I žena me ono, brate, znaš ono, namesti, brate, sve obradi i rešio se, rešila mi problem. Ovo ovo njemu se pojavila. Ali i, isto tako, isto taj baš delivery je bio. Znači, kao u smislu kao, dopadaš mi se, neću ništa od toga da kažem, nego ću samo da kao budem, da napravim situaciju da, tako da, dođe da se to toga, da. E, i ovde se to događa zapravo, oni imaju seks i ta prvo kadar. Sa sve onom teksturom onog kauča, brown, macastog. Ne, čekaj, daj samo da pričamo, molim te, o slavi. Kada pevaju i kada priču s ovim likom, koliko je to sve dobro. Ajde, hoće trajati sad više od tebe i Boris. Ne, ovo, da, ja pričam o drugom filmu, u drugom videu. Znači, daj, brate, da imamo... Okay. Mislim, oba se služuju, ne znam zašto bi sad... Okej. Glupo je da sad kao trpamo dva filma, odlična filma u isti video. Okej. Okay. Uglavnom, da, ta slava gde oni pevaju je meni život. Život. Da. Kako ide? Smijehom strah pokrijem uvek. Kako ide? Smijehom strah pokrijem uvek. Ja ne znam to. Pa ne, pusti. Kad otkrijem da si srećna daleko od mene. Ja sam mislio kad otkrijem da si žena. Kad otkrijem da si žena. Događa se na Tajlandu kao Rivers. Da. Kad otkrijem da si žena. Disappointed. Da. Da. I kao ti imaš kao, pritom muziku, on, ovaj car kad koristi muziku, mora da je neko pusti. Da. Ili da je peva. Da. Ja molim te, Marko, ako slušaš, zadrži taj standard. Da nema filler muzike. Nema filler muzike, brate. Znači, mora neko da je peva ili da je neko fizički pustio u scenu na telefonu. A ono, tako osvežava jebate. Da, i ovde kao i u drugom filmu je puno tišine i imamo samo zvukove, koraci, disanje, kvake ili ništa. I onda kao nekako sediš u sobi sa ljudima i kao... Da. Shvatiš koliko su nas razmazili i iskvarili hollywoodski filmovi koji ti sve vreme filuju kao i dodaju atmosferu, kao sad treba se osjećaš tužno, sad treba srećno, sad tu. Nedelja. Sad će nešto da bude, spremi se. Aha. Ovde bukvalno sediš i kao svi čute i kao... Da. Okej, okay. Malo ti je neprijatno, kao špijuliraš ljude, kao... Prija. Da, meni je, ali posle nekog vremena... Prija ti mozak, ti kao, brati, nije buka. Da, zapravo je postalo jako lepo i prijelo mi je u oba filma, kad sam kao, okej, this is how it is. Nije, i užasno je zanimljivo, što ti kao, ono, gledamo u dnevnoj sobi našoj, i ti kao ovako zavaljen gledaš i ono, tišina, brate. I kao, ladno je tišina u kući. I kao, sediš i kao... Čujemo te, ako se probudi. Da, brate, kao čuješ psa, kako je fino je, ljudski je. Pa kako život izgleda. Kako život izgleda, da. I ovaj, svaka čast. E, uglavnom, da, i onda ide scena seksa. Ajde ti, to ti. Nema šta, meni je bilo užasno neprijatno. Ja na drugo gledanje sam otišla i bila sam zvonu, ja ne mogu ovu torturu još jednom da prođem. Mnogo je dobro, brate. E, to možda traje sad, ne znam, subjektivni osjećaj da to traje 15 minuta. Da. Bukvalno. To od njegovog lezanja u krevet do njihovog prekida odnosa, i ne moramo skroz da spojlujemo kako izgleda to iskustvo. Znači imamo kadar koji je... Kapiraš, ne zna, brate. Čekaj, dečko kadar ne zna. Je... Gde? Ovako, recimo, ovo je krevet, da. Dovde je krevet u kadru, da. I onda gledamo... Glave, ili tabane, ili glave, sad se ne sjećam. Ali bukvalno se vidi ta tekstura starih kauča, onih brown, sa dlačicama. Meni su čebad u celom filmu, znači... Kod njega u kući. Laminati, čebad. Nema laminata tad, to su, brate, parketi raspali. Ne laminat, nego ovde. Lamperija. Lamperije, sve teksture u ovom filmu, svi interijeri, kao... Da, kupatila, ona raspala, ispucala vlaga, čađ curi iz odžaka, one rupe na odžaku, TV na frižideru,
da se svi ti detalji... Kuvalo, brate, za kafu koju ovaj pije. Ljudi, brate, hvala vam. Meni isto ona zbornica odlično izgleda. Ja, onaj samo jedan kadar kada krkaju nastavnici. Ne, meni nije taj. Meni je onaj kada sede, kada žena priča, bukvalno kao koristi školski telefon fiksni jer stoji uz onaj aparat i priča o nekome. Dva razgovora, isti, ponavlja se. Mislim da mobilni bio. Ne, stoji, vidi se onaj u Vijeni. Vidi se? Pa da, zato sve vrijeme stoji tamo jer koristi školski telefon. Koristi i rospija državni telefon da sere u... Da. Jao, savršeno. Da. Ovaj, i super mi je onaj kadar jer vidimo gore slike, bukvalno ono što smo rekli, do pola se vide, ali znaš da je Sveti Sava, Vuk Karadžić, ne znam, možda Njegoš i možda ovaj... Pa nekog čija je škola. Čija je škola, da. Da. Ovaj, meni je taj kadar isto ono kao depresivne zbornice, katastrofa, super je uhvaćeno. I kadar taj seksa završni mi je kao... Brate mili. Kao... Okej, okay. Super mi je što je nekako iskren bio i u tome da nije kao kroz zavesu pa nešto, da. Nego je kao kamera ispoštovao je to isto što je radio kamera pa na jednom mjestu. Mi smo kao perverznjaci koji kao da, gvirimo, u mraku. Pikinu, ja. Bukvalno kao da gledamo ovako ljude koji se jebu. Da. Brati mili, koliko je čudno. Ali je i nema super... muzike, znači stvarno to dahtanje, replike da. Jedni drugima i kao nekako ti malo ti je ne, malo više ti je neprijatno. E, i sad ali prođe strava taj, što, da. Strava je što se prekine seks zato što je on, ispostavlja se da je on iskrvario mu je... A ne znam što sad, možeš nešto da pustiš ljudima kao da imaju... Pa brate, da... kojih ko, ljudi, mislim, stvarno, ako vi gledate ovako kao niste gledali film i ovo sam, brate, ono, terajte se, mislim, kao stvarno vaš problem, mislim, pa kao sve analiziramo. Dobro. Kao sad ćemo da sakrimo, rekli smo ljudima 95% filma, 99,9%. Dobro. I bitno. Uglavnom, meni je strava to, što potencijalno to što njemu pukne kožica je kao izgubio nevinost pošto ženama obično žene krvare i to može da se desi muškarcu isto. A i niko nije doživao orgazam, kao nekako je tehnička stvar, kao rešilo se ovo, ovaj problem se rešio, ali niko nije imao zadovoljstvo u tome, kao nije pa ne samo i to da, ali meni je kao prvo to strava da je to kao fizička pokazatelj fizički da je on izgubio nevinost, kao da ovo je mogla sad izađe sa čaršafom ispred sela i kao haa, evo ga, krvavi čaršaf, naš, kao, ovo nije više nevi. Dejan postao muškarac. Dejan je muškarac, i ovo nadam se će sačuvati taj čaršaf da ga ovako okači na zid, da mu stoji da ga posjeća. Ali, ovaj, super mi je i poetično nekako da je kao, šta sam sad teo, nešto sam imao zanimljivo. Da, u stvari ne poetično, nego to kao možda govori da on možda nije ni masturbirao. Kapiraš? Pa koga pita ovaj? Pa on ćuti. Ja sam inače... Onda sve ćuti. Da, imamo nekoliko... Znaš, kao da on potpuno možda kao bio u fazonu kao, brate, ne znam ništa. Ne pipaju, znaš, kao, da. Ne pipaju. Zato što mi imamo dve ili tri scene gde ga vidimo noći u krevetu. Ja sam bukvalno sve vrijeme očekivala da će biti... Perverznjako gledaš mu u sebe. Pa zato što je to očekuješ kad vidiš muškarca pod krevetom. Pod krevetom. Pod krevetom sigurno. Šta si ti gledala, brate, ili šta ti gledala? Pod jorganom u mraku, a kao cijela tema insinuira seks, kao treba da se dogodi, kao očekuješ, ali kao nijednog trenutka se ne vidi neki pokret, gde bi ga očekivao. Da. Tako da možda si u pravu i meni, ja bih samo dodala da je meni taj poslednji njegov kad on izađe kao istuširano obučen i ona mimikica i kao odakle si je izvukao, kao šta je to? Streščina, Jelena, brate, znači ta čovjek se ono... Iskrivio. Uglavnom, znači to kao oni se dohvate, pojavi se krv, ona je u fazonu kao čekaj, kao vjerojatno sam ja. Kao možda je bio, pošto je grub bio, jer nema pojma šta radi, brate, ono čovjek im po tomu, brate. Mindics in space. Da, brate. I, ove, i onda ono ode u kupatilo, opere se, pregleda se, nije ona, vrati se. Kažu on se mu, kao, već pa nisam obuko. Kao, da, on za, da on se već obuko, skazam ih po zonu, kao, kako je dobro. I kao, da, i ona mu kaže... Idi vidi ti, kao idi, nisam vidi, ja. Kao nisam ja, idi vidi ti se, pregledaj. I on ovde pregleda se i uglavnom izlazi, posle, kao skapira da je on, i izlazi seda, brate, i ovako...
Brate, čovjek dobio napad panike i kao, mislim, kao ja sam, znaš, kao ja sam. Brate, kao, ja ga, ja bukvalno, mislim, meni su se fragmenti svega toga dešavali. I kad sam imao devojke i ne, i kao čim imaš malo veću pauzu, odmah malo zaboraviš skill, pa imaš pritisak, pa onda moraš ponovo da ga naučiš, pa ti stresići. Bukvalno je, film je... A pritom je aktuelan jer smo u dobu gde... su ljudi single. Da, gde su sve više i više ljudi single. Da, i zapravo što se dalje gura taj ulazak u vezu, ja bih opet kao akcenat stavila na vezu. Pa da, pa da. Sve je teže, sve više postaneš nekako naviknut na sebe, na svoje, kao da udovoljavaš sebi, svojim navikama, ti imaš ritam i kao s jedne strane želiš nekog kao da imaš smislenu vezu sa nekim, ali imaš i taj moment kao da si sve više okoštavaš. On mora sve više i više da ispuni tvojih uslova i nekih tripova. Da. Nakupe ti se tripovi tokom godina, bre. Pa kao, nećeš da odustaneš od svega toga na što si navikao, kao od stvari da. Koje si izgradio da bi ti život imao smisla u samoći. Da, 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 da. Da. Ništa, to je to. Hoćemo na sledeći da odjaviš pa da se bacimo na sledeći. Ajde, mislim, ja sam mrtav. Ćemo da izmontiramo ovaj samo, da sredimo. Pa da objavimo, a da snimimo sutra. I da vidimo da li nam je okej zvuk. A zvuk je takav kakav je, Valentin. Pa dobro, znam, mislim, jebim ti ove bubice, više užas. Ništa, ljudi, ja bih prekinuo svakako ovde. Popakovali smo ovaj film, a drugi njegov film ćemo raditi u posebnom videu, definitivno. Vidit ćemo da li ćemo sad ili sutra, nije bitno. Okej. Okay. Šta god. Znači, obavezno gledajte film, obavezno, obavezno, obavezno. Domaći film koji je vrh film, crni humor, vrh fotografija, sporo i arci, ali vrh kida, autentično naše, organski, brate. Vrh. Uglavnom, pratite Jelenu na Tako nekako roditeljstvo Instagramu, Tako nekako donja crta roditeljstvo. Imaćete link u opisu videa. Imate njen sajt takonekako.com, vremenom će ona to prebaciti na neku drugu platformu, ali ima super postove isto o roditeljstvu, o svačemu u stvari imaš tamo postove, i o putovanjima i o svačemu. Za mene imate linkove svuda, pratite Hladovinu na Hladovina klipovi, tu imamo i sečene kraće naše podcaste s kojima stalno nešto vagamo da li ćemo da nastavimo ili ne. Šta je? Ne. Šta je? Ne, ja sam za ne. A ti bi da gasimo? Može? Ne, može. Pa ne znam koliko ima smisla, simanje nam je, nemamo ekipu, brate. Ljudi, brate, s podcastima imaju, bre, zaposlene ljude. Kapiraš, brate, mi imamo dete, život, poslove, užas. Dobro, znači, uglavnom, pratite Hladovinu, imate na Telegramu, imate na Instagramu. I to je to, a mi se vidimo uskoro sa sledećim filmom genijalnog Marka Đorđevića i cele njegove divne ekipe. Pozdrav, ljudi! Ljubimo vas! Ćao! Ćao! Majka mi je lepo branila, da iz kuće izlazim tad ja. Dobro je, dobro je, dobro je. Ali ja...